I zdravo, sigurno ste se pitali nekad kako da namestite efekat crno-bele slike na vaš neki videoklip. Sada ću to da vam pokažem kako da uradite. Znači, pre svega treba da imate neki videoklip, preučite ga ovde u Project Media i prebacite ga dole u traku. Zatim idete ovde na Event FX i samo kliknete na ovo Black and White i OK. I ovde sad ispitujete. I možete da se igrate ovde, ne mora baš skroz da bude siva, malo manje, malo više i tako da se zezate. I to je bilo to od mene za ovaj klip i vidimo se.